Dobrodošli u polje večnog života, večne mladosti, večnog stvaralaštva, što znači večne materializacije. Danas radimo metodu broj 3 i koja se zove izgradnja stvarnosti pomoću mišljenja. Dakle, radimo metode stvaranja bilo koje materije na osnovu sopstvene svesti. Ponovit ćemo. Citat doktora Grbovoja: prema izloženim metodima treba se odnositi upravo kao prema metodima stvaranja bilo kakve materije na osnovi sopstvene svesti. Tako da kad neko pita koje tehnologije da primenim da regenerišem organ, koje tehnologije da primenim da kupim novi stan, koje tehnologije da primenim da sredim porodične odnose, evo ove tehnologije. Ovih 10 koje radimo, primenite njih. Naravno, vi možete primenjivati i bezbroj drugih tehnologija koje je dao dr. Grabovoi, jer su sve usmerene na materializaciju. Međutim, imamo tehnologije koje radimo iz duše, a ovo su tehnologije stvaranja na osnovi sopstvene svesti. Dakle, danas radimo izgradnju stvarnosti pomoću mišljenja i ovaj metod se može posmatrati kao posledica prva dva, kaže dr. Grabovoi. Uzimate mikromateriju koju ste izdvojili i makromateriju koju ste stvorili u svojoj svesti i sa veoma velikom brzinom misli sjedinjujete te oblasti. Znači, prva metoda se odnosila na izdvajanje, stvaranje mikromaterije. Druga, makromaterija, to je stvaranje. Prva je izdvajanje, druga je stvaranje. Sad sjedinjujemo te oblasti. Oblast stvorena na taj način je odvojeni deo misli i predstavlja platformu na koju se vaše mišljenje oslanja kako biste stvorili bilo koju materiju. U ovom slučaju radi se o stvaranju bilo koje materije sa tačke gledišta osnova. Međutim, u ovom metodu može se postupiti drugačije i to je onda drugčiji princip i pristup. Ne morate obavezno da u svesti izdelite mikrooblasti i pomoću njih da gradite makrooblast. Možete stvarati materiju jednostavno na osnovu mišljenja. To jest, dovoljno je da prosto mislite. Pri ovom pristupu vi izdvajate onu misaonu komponentu koja upravlja, koja gradi stvarnost. Još jednom ćemo se vratiti na misao, na sistem mišljenja i na to kako nas niko nije naučio da mislimo. Mi smo tu veštinu trebali da primimo od roditelja, roditelji od naših roditelja, ali ta znanja su se davno izgubila i svi su nekako postali prijemčivi, poslušni sistemu. A sistemu je jako važno da mi ne znamo da mislimo i da budemo stalno u nekom počinjenom odnosu, da smo mali i jadni. Jedino je Bogu važno da smo veliki, da smo njegovi pomoćnici, da umemo da mislimo. Jer šta je nama Bog dao za stvaranje? Misli. To je prvi aparat najvažniji za stvaranje. Misli. I naravno i mašta. Dakle, šta mi radimo kroz celo učenje doktora Grabovoja? Pa učimo se pravilno da mislimo i da budemo u sadejstvu sa Bogom. I zašto stalno insistiram da uvek imate samo pozitivne misli? Zato što negativne misli se lepe oko vašeg tela i tu ostaju. I šta se onda dešava? Te negativne misli privlače negativu. Kako se to otklanja? Tako što jednostavno pogledate oko svog tela, date impuls iz duše i sve to posvetlite, transformišete u belo-srebrnu svetlost i odreknete se za vijeke i vijekova negativnih misli,
strahova, briga, bojazni. Dakle, bojazan je kad vi očekujete opasnost. I verujte da sve one koje znam koji su očekivali da će dobiti tešku bolest, oni su je dobili. Zato što su je prizivali. Znači, kao da je očekuju i stalno su o njoj mislili i onda to i dobiju. Dakle, strogo vodite računa o svojim mislima, misli uvek dovodite u normu, recite norma Boga, norma Boga, norma Boga ako nađe negativna misao ili 1-888-948 pretvaranje negativnog u pozitivno. I vi ako budete tako radili, vi za 7 dana ni jednu negativnu misao nećete imati. Bukvalno ni jednu. Naravno, ako radite tehnologije koje vi sami izaberete. Izaberite one tehnologije koje se vama dopadaju, koje vas čine srećnim za upravljanje, za rad i koje ćete raditi sa ushićenjem. Takve tehnologije prihvatite i radite sa njima. Pa neka to bude bar 10 tehnologija na dnevnom nivou. Dakle, pri ovom pristupu vi izdvajate onu misaonu komponentu koja upravlja i koja gradi stvarnost. Mi moramo da naučimo da upravljamo svojim mislima. Da naučimo da svaka naša misao izgrađuje našu stvarnost. I onda nema bezveznih misli. Znate, krenete da radite koncentraciju, misao odluta tamo, vamo, levo, desno, misao stalno treba da vraćate na koncentraciju. A šta je koncentracija? Pa to je opažanje. Gde vam je pažnja? Vama treba da je pažnja na vašim ciljevima, a ne na ciljevima ovi koji proizvode laži preko mainstream medija, jer onda vi stvarate njihovu stvarnost, a ne svoju. A mi hoćemo da stvorimo svoju stvarnost. A ta stvarnost je po normi Boga, mi to hoćemo. Znači da nestanu polariteti, ratovi, sve negativnosti i samo da bude platforma ljubavi Boga, da bude sloboda, da se ne upotrebljavaju ni pasoši, ni granice, ništa, ništa, ništa. Da svi žive u obilju na celoj planeti i da novac nestane. Dakle, i onda ćete vidjeti kako se svet razvija i kojom brzinom kad se aktivira platforma ljubavi, večnog života i večnog razvoja. Dakle, trudite se da svaka vaša misao bude upravljačka, da upravljate sa njom, a ne da uzmete, recimo, radite koncentraciju, pa onda razmišljate, aha, trebao sam da idem u poslugu da kupim ovo, nisam platio račun, čak moram da idem u banku, pa moram i da skuvam ručak, kad ću stići ovo, znači vi onda ne upravljate. Znači, koncentrišite vašu misao na upravljanje. Da vam tu bude pažnja, jer tamo gde vam je pažnja, tamo stvarate. To već znate. I hajdete sada, mi možemo da stvorimo sto, kompjuter, biljku, čoveka, šta god hoćete. Dakle, uzmimo sada vašu sferu mišljenja, neka ona belo-srebrne boje. I pogledajte sad vašu sferu mišljenja, kakva je ona. Vama će se pokazati sfera mišljenja celokupnog vašeg života. I pogledajte, pošto je sfera kao lopta, pogledajte unutar te lopte, da li ima crnih delova, tamnih. Posvetlite sve to da bude u belo-srebrnoj boji. Dakle, šta sada radimo? Pa sferu našeg mišljenja pretvaramo u jednu svetlosnu zonu da budemo u korelaciji sa mišljenjem Boga. Da naše misli budu svetle, da mišljenje bude upravljanje, da svaka misao bude upravljačka. E sad, pošto Grabovoi kaže da mi ovako možemo da stvorimo, videli ste šta kaže, i stoji kompjuter, i biljku, i čoveka, i šta god hoćete, hajdete da mi sada to uradimo. Znači, mi ćemo iz sfere mišljenja izdvojiti onu misaonu komponentu koja upravlja i koja gradi stvarnost. Pa izaberite 3 cilja. Za svaki od tih ciljeva izdvojite po 10 minuta. Neka prvi cilj bude zdravlje, drugi cilj neka bude ljubav i skladnost u porodici, skladni porodični odnosi i neka treća bude obilje, u okviru obilja i finansije.
I šta ćete uraditi? Iz sfere vašeg mišljenja ćete izdvojiti misaonu komponentu koja upravlja, pod broj 1 idemo vašim zdravljem. I gledajte sada kako ta misaona komponenta izgrađuje vaše večno zdravo telo. Znači, vaše misli ga izgrađuju. Gledajte da vaše telo bude od 27 do 33 godine. Nemojte preko 33, može ispod 27, ali nemojte preko 33. I izgrađujte sada svoje savršeno zdravlje. Vi sada upravljate svojom mišlju i gradite stvarnost. To radite 10 minuta. Posle tih 10 minuta uradite vašeg idealnog partnera, savršene porodične odnose ili već šta vam treba na tom polju. Isto ćete uraditi ovako. I još 10 minuta uradite za obilje vas, vaše porodice, vašeg roda, cele zemlje. Uvek radimo za makrospasenje svih, a recimo u okviru obilja finansije, jer sad je novac svima još uvek potreban do momenta dok novac ne bude u potpunosti nestao sa zemlje. Znači, ovaj rad podrazumeva 30 minuta za ova 3 cilja. I hajdete sada radimo. Prvo je zdravlje, drugo je ljubav i porodični odnosi i treće je obilje i finansije. Naravno, vi možete raditi bilo šta drugo, ali mi trebamo neku praksu da sprovedemo i sad radimo praksu za ovu čuvenu trojku. Kako kažu Amerikanci, kaže šta ljude zanima? Pa samo ih zanima zdravlje, pare i ljubav. Pa hajdete mi kada i to radimo, mi uvijek radimo kroz polje makrospasenja, da svi to imaju, pa i mi. I hajdete sada da upravljamo iz stanja najveće ljubavi narednih 30 minuta. Za svaku od ovih tema po 10 minuta.
A sada bih htjela da vam predložim obuke na koje se možete prijaviti i sada na broj telefona na Viber na +3816072522929. Možete da pišete i na naš mail uspeh100%@gmail.com. Znači, novo je da ide obuka Ljubav. Ta obuka sadrži 10 seminara. Ako grupa bude spremna, radit ćemo i mnogo više seminara i konkretnu praksu radimo 4 meseca. Znači, ukupno će i seminari i praksa da traje 4 meseca. Imate drugu obuku za licencirane predavače. Ova obuka traje 14 meseci. Predavači su dr. Grabovoj i Svetlana Novak. Prijave su non stop i obuke kreću svaki mesec. Imate i materializaciju, cena je 130 €, dobijate 2 poklon knjige uz našu plaćenu poštarinu, vrednosti 100 €. Bilo gde doživite u Evropi, Americi, Kanadi, Japanu i dobijate i 20 dana konkretne prakse. Pre je bilo 10, a smo povećali, sad je to 20 dana, jer radimo neki uvodni deo, svi su zadovoljni, tako da imate priliku da se priključite i naravno da pomognete štampanje ove 2 knjige ukoliko vama to nešto znači, a knjige su Vaskrsenje i Večni život i Obnavljanje čovečijeg organizma koncentracijom na brojčane nizove, gde su dati 12-cifreni brojčani nizovi za isceljenje bilo kog dela tela. Dakle, možete se prijaviti ukoliko želite sebe da iscelite, porodične odnose, kako mi kažemo, i vaš novčanik i vaš račun, da živite u obilju, da date najveći doprinos za spas celoga sveta, za uspostavljanje novog sistema, božanskog sistema na našoj planeti. Dakle, možete da se prijavite na obuku i naravno pratite ovde na YouTube-u klipove redovno. Obuka Ljubav traje preko 4 meseca, cena je 520 €, imate preko 165 sati obuke. Ovo nije seminar od 2 dana, ovo je temeljna obuka za ostvarenje vašega cilja. Fokus ove obuke će biti na partnerskoj ljubavi i pronalaženju odgovarajućeg partnera plus porodični odnosi. Voliti sebe je važno. Kad volite sebe, onda čitava spoljašnja sredina odgovara upravo na tu ljubav, ali voleti sebe ne u onom egocentričnom smislu, nego voleti sebe kao jedinstveno biće, kao ćeliju božansku, biti svestan toga da smo svi povezani trajnim vezama među sobom i da tu ljubav, da naučimo da volimo sebe i da tu ljubav širimo dalje, da volimo druge, jedinoga Boga, naše rezultate, naše stvaralaštvo. Dakle, sve to zajedno jeste voleti sebe. Biti empatičan, biti saosećajan, pun ljubavi prema svemu što postoji. Dakle, ovde ćemo obraditi u opštenom smislu temu ljubav, obuhvatit ćemo i sve ostale vidove ljubavi. Dakle, ova obuka sadrži 10 seminara. Ukoliko grupa bude želela, uradit ćemo mnogo više seminara i imat ćemo, znači, konkretnu laku praksu, seminari i obuka 4 meseca. Treba sve da se struktuira za željeni cilj, a za to je potrebno vreme i konkretan rad uz mentora. Ono što jeste sada dobra vest, to je da već imamo dosta prijavljenih i imamo prijavljenih koji imaju pribore, aparate. Dakle, ja imam 4 aparata i sad zamislite kad se svi aparati uključe i kada se stvara polje večne materije, kad se radi jaka koncentracija, šta to sve može da uradi za jednu grupu. Mene jako raduje što, evo, sve više nas imamo te aparate, konkretno u svom domu, i to je jedna velika sila kada mi stvaramo polje ljubavi, radosti, obilja za sve postojeće. Dakle, to je ta ljubav prema svemu onome što je Bog stvorio i kada vi tu ljubav iskazujete, cela spoljašnja sredina vam vraća taj impuls i onda u vaš život dolazi ono, samo ono što vi volite, ono što je pozitivno. I hajdete, molim vas, da nas bude što više na ovoj obuci. Radit ćemo
vrlo predano, radit ćemo lako, znači tempo rada će biti lagan, svako će moći da to uklopi u svoje obaveze. Nekada ove obuke budu prilično zahtevne, kada vi trebate u 10-15 dana puno stvari da prenesete, ali u roku od 4 meseca sve može lagano i lepo da se uradi. Pa izvolite, ja vam se radujem. Radujem se svima koji gledaju ovaj YouTube kanal, radujem se svima i koji dolaze na obuku i svima sam neizmerno zahvalna zato što je ovaj put uzajamnog sadejstva i prenošenja znanja. Svi mi to prenosimo jedni drugima i na nivou duše i verbalno i zaista kada radim te obuke dobijam tako snažne uvide, Bog daje svima znanja, uvide i nema veće radosti od te. Kada vi odjednom vidite da iz čitavog tog konglomerata učenja dobijate još viši i viši nivo spoznaje, a svi ti viši nivoi spoznaje su izuzetno jednostavni. I onda se svest struktuira na jednom sasvim drugom nivou, božanskom nivou i nas više ništa ne može da razremeti. Imamo stanje svesti, potpune stabilnosti, mira i sklada sa pulsom vaseljene, a ko ima sklad sa pulsom vaseljenja, taj ne oboljeva. To morate znati. Dakle, kada dovedete svoju svest na taj nivo, vaše telo ozdravljuje i vi više ne oboljevate. A to je u stvari cilj svih nas. Dakle, izvolite, prijavite se, pratite ovaj YouTube kanal, podelite ova znanja drugima, jer sve ono što mi znamo, što znam ja, što vi saznate, potrebno je da prenesemo mnogima. Postoji jedna lepa vest, a to je da sve više i više sasvim običnog sveta, kao što smo i mi, prihvata ova znanja i počinju da ih primenjuju. Nije pre bilo tako, dakle, ipak je buđenje na globalnom nivou znatno i ja bih rekla već i impozantno i slava Bogu za to. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Knjige i seminare kupujete na +3816072522929. Budite srećni, budite večni, volite sebe i budite nežni prema sebi i svom postojanju. Poljubac svima.